Evo da kažeš, dedi, ja sam usipala brašno. Brašno si mu usipala u kiflicu? Da. Pa kako će to da mu bude? Fuj. Fuj će da pa deda će se naljuti. Ja. Djeće. Pa što si mu to uradila? Da, zato što će ga sesu. Da ga seseš? Malo. Ovo je kao krem. Ja volim krem. Da je najviše palačinka. Stvarno? A kiflica bre. Kiflica bre. I ovaj džem. Ajde, daj da pojedi ga. Om nam nam nam. Mnogo je lep. Ne, to je ovaj džem. On se odhladio malo i stopio se. Ajde, pojedi jaj. A šta je ovo ispod dole? Ovo? O, to je džem. To je džem, a? A ovo je šećer. Ovo bijelo. Ajde, jedi. Ma nešto mi je ovo sumljivo strašno. Ajde, jedi, mnogo dobro. Ajde ti probaj, pa ću posle ja. Ok. Ajde, deda, probaj! Može deda da stoji, molim te. Molim te, jedan zalogaj. Ne, osjećaj ovo parče. Ajde. Pa nekar za krize. Da, ko će? Odi. Parče. Ne, čekaj, čekaj. Još jedno parče. A čekaj, ja sam pojela ovu parče. Sad ja drugo, ne? Vidi kako je unutra dobro. Vidiš kako je lepo. Jo, Bože. Kako je ovo lepo. Pa dobro, dosta mu je taj zalogaj. Tak. Evo. Mnogo je lepo. Ne dam ti terasu. Pojdi, pojdi. A pljuni ne. Kao što je papa, ona stavimo jedan džem. I onda ga uvijemo i onda to se ispeče i ono bude unutra slatkiše. Ajde, pokaži mi kako praviš. Tebi se baš sviđa taj džem, a? Dobro, napravi kiflicu neku, neće biti za kiflice. I kako onda? Dosta je.